Ljubav posle tebe. Opominju me neprospavane noći, uvelo cveće kraj ugašenog kamina, polomljena čaša prvo ispijena, pogledi daljine na prozorima tuge, na licu okamenjena suza. Opominju me sve od ocnele kiše što kvase puste trotoare i dobuje nemilosrdna tama, a ja opomene ne brojim. Prizivaju me mirisi proleća, pokošenih trava, vrelih uzdaha. Osmehuju mi se šaputanja nečijih iskrenih nada i neko me zove. Ništa ne čujem. Ljube me tihi vetrovi lepote nekog novog dana, a ja se izmičem još uvek bolom slomljena. Kako posle tebe kada si bio moje sve.